peta godina kako ja igram ovo. I hvala vam, ljudi me sad pitaju, ovi moji iz benda, kaže zašto ranije nismo došli u Pirat. Ja kažem, pa, kako da kažem, eto, to je sudbina, to je tako, prosto neke stvari se nameste, to, ovo nema plana, ovo je stvar koja sama sebe rađa, ovo nije nešto što je planski, ovo je gerila predstava, ali se bori za sebe i večera smo prisustvovali stotom izvođenju, što ljudi nisu ni znali, potpuno onako, mimo svega, znači mimo svih pozorišnih pravila. Tako ljudi dan danas misle da je to stand-up komedija koji piše stand-down, ali to samo govori o površnosti vremena u kome živimo, ja sam se time vešto poslužio i upotrebio sam svoju inteligenciju, ali nisam baš očekivao da će ljudi toliko tako reagovati na to, i dalje neko pomisli da je to stand-up, pošto lepo piše stand-down, ali ljudi kad čuju stand-up to je neki uslovni refleks, oni pomisle da je to stand-up, a ja u stvari koristim neku formu iz stand-upa, to ste videli kad ste gledali, koristim neke njihove, da kažemo, sisteme kojima se oni koriste, pogotovo kod nas, ali čini mi se da to nije naš žanr. Ja sam, to ljudi nekako i kapiraju, to je jako dobro, ljudi to dobro rade i to je duhovito, ali u suštini to nije to. To je nastalo negde u Njujorku, negde tamo preko okeana u Engleskoj, ili u Engleskoj, i to su ljudi koji su imaju neke sociološke probleme i koji su nekako drugačiji, to nije duhovno. To se vrlo dobro osjeća. Ja nemam ništa protiv toga, to je divno, ali ja sam se iskoristio tim nekim sistemima i želeo sam da ponudim ljudima nešto što je kvalitetno, a što je poezija. I ja ovde izgovaram 15 pesama, za koje su u startu ljudi mislili da je to nemoguće, da vi izgovorite 15 pesama, da neko vas sluša u formi predstave. I mislim da to nikad nije niko radio, a da nije klasično poetsko veče da sedi i da čita i, kako ja kažem, da muve padaju. Jer ja zaista mogu da kažem da tada muve padaju, zato što ljudi kada uđu u to neko stanje koje je neko stanje poezije i kontemplacije, čini mi se, ne mogu baš ono, nekako nisu otvoreni. Mislim da je pozorište mesto razmene i da se do večera se osetilo, da ljudi reaguju i na vic i da nešto što je improvizacija, a to se dešava svaki put i videli ste večeras i kada je mačka prešla, meni je žao, dešava se, razne stvari se dešavaju, ali ja sam tako i koncipirao, to je otvorena forma, i zavisnosti zaista od publike. Ja osjećam kako publika diše i to svi kažu u pozorištu. I mi osjećamo, nama izvođenje, ja igram i u Jugoslovenskom dramskom, to je moje matično pozorište, igram drugim pozorištima, igram predstave velikog repertoara koje se igraju godinama, koje se igraju stotinama puta. Ali ova vrsta improvizacije je meni moguća samo u ovoj predstavi. Zaista. Zato što su to neke nijanse u okviru zadatog sistema. A ovo zaista zavisi od toga. Večeras meni je bilo puno srca, ja sam vidio bukvalno dva mesta prazna, u prvom redu ostalo nisam vidio. I sala je bila prevelika, mesto je tako kako jeste. Ja sam to iskoristio kao još jednu anegdotu koju ću verovatno uvrstiti u nekom drugom izvođenju koje ne bude bilo u Pirotu, a to je još jedan fenomen, da imamo scenu iza koja je fenomenalno tehnička opremljena, ali je duplo manja. I da ljudi meni kažu da ovde nismo tako opremljeni, ali imamo više. Meni to prija jer je interesovanje zaista veliko. Čuo sam da je festival u pitanju i da to ima još moj kolega i da to nije samo zbog mene. Ja sam svestan toga da sam ja sam došao, verovatno ne bi bilo toliko ljudi, ali ovo je na talosu festivala. Ja nisam ono glup da pomislim da je to samo zbog mene. Ali hoću da kažem da sam je to vrlo vešto iskoristio i da mi je drago što je to uvršteno baš u festival. I mislim da je to vrlo pametno da se tako neke stvari koje nisu, koje su možda hermetične, koje nisu toliko komercijalne, koje se same izvore za sebe. Jer vi imate stand-up komedije koje pune sve velike sale, ali tu zaista nemate mnogo nečega što će ostati zabeleženo. Onda mi neki kažu kao primedbu, kaže ne mogu ljudi da to prihvate u sat i pol vremena, ima toliko podataka. Kažem da, ali ja sam to 30 godina skupljao, neke pesme, ja ih znam po 30 godina, ja ih znam iz detinjstva. Znate, i ne očekujem da iko shvati sve, ne mora. Ali mom automehaničaru se najviše sviđa stand-down od svih predstava koje gledao, a gledao je dosta predstava u Beogradu.